Pozdrav, tenkisti, Miloš ovde iz klanove, a za prvi april imamo interesantnu mod Moon Mayhem za World of Tanks. Radi se o takozvanim sferičnim tankovima koji su zapravo kao i postojali u nekim idejama nekih ljudi tokom drugog svjetskog rata. O tome možete pročitati na linku ispod u istorijskom kutku na sajtu Clanora, ali ovde je više poenta u zezanju i u igranju. Vidimo da se iznad nas na bojnom polju meseca odigrava svemirska bitka. Zanimljivo je da su brodovi iz Master of Oriona, tako da ako ste igrali ovu igru ili ako planirate, prepoznat ćete, ćete ih sigurno. E sad, ovaj tank pravi malo damage-a i ima poprilično hit poena i jako je teško uništiti protivnika topovima. E sad, topovi nisu standardni, nego tu laserski, pa naravno šta će drugo na metu da bude. Ali, šta je poenta, što... kada pogodite protivnika, vi ga odgurnete zapravo. I neka ideja je pokušati da ih nagurate u ove kratere jer tako ginu. Up, ali će oni takođe i mene pokušati da nagurate u kratere, a samo treba i da pogodim nekome. Ali ovo naravno treba... Evo, rekao je mene pogodio i ja sam odbio ovog drugog. Sad sam promašen. Ništa ne pogodio. E, ovoga bi mogao sad... sad imamo meteorsku kišu. To su neki random meteori koji padaju sad po nama. I dešava se random event otprilike svakih minut. Upa, mi smo trenutno ovdje u vojstvu, čak. Kako da... pogodio sam nekoga, ali ga nisam baš odbacio nigde. E, onoga bi mogli da sam odgoj da padne dole. Da, sam ga pomšao. Nije... Dobre, ček. Ovoga to! Zagledam, Ne, to je upadno. Vrlo haotičan mod. Ali dobro, takav i treba budu za prvi april, realno. Ne, žive. Znači, ako upadnem u ovo, sam gotov. Puls. Letali smo svi nekud. I dobro, što nisam bio blizu krate, bi se tu završila moja sotvina. Dobro, brad. Znači, fizika ovog krate. Nisam uspio ga pogoditi. Ajde, dođi tamo na krater, sam ga prošio. Opet sam prošio. Nema ovo baš nikakve veze sa standardnim World of Tanksom, da se razumemo. Ali je zabavno, moram priznati. Nekde kao Rocket League, tako nešto. To bih rekao. Vidite, jer ja... Čekaj, poprlično oškrićen, dobro smo izbili. Ali... mislim da... mogu, držim baš puno. Ne, u krater. Zuspio sam se. I tu je bio moj kraj. Ajdemo kako će se završiti ovaj meč. I last all of our men. Evo, ovi moji se i dalje bakću sa njima. Prebacio ga preko. Pada, da li će uspjeti ga ubije u krater? Ne. Sad ih je već dosta malo, pa onda nekako to ima i više smisla, onako kad je opšta gungula. Ovaj jedan je uništen, ovaj prvi put da vidim uništen, igrao sam jednom da četvrti. Nije mi se desilo da vidim neki uništen. Evo ga bounce, sad će svi da odskuče. Oho, letimo. Bilo zabavno, jedan je upao krater naš, bože moj. Da li ćemo uspjeti da pobedimo u ovoj partiji, to ostaje sad pitanje. Znači kažem, glavna je fora gurnuti ga u lavu, kao što su mene gurnuli u lavu, ili ne upasti u lavu. Evo, ovaj kolega je upao. Ne možete izuzeti. Nema nikakvog smisla. I svi naši su poginuli u lavi. Dobro, šta da se radi? Nekad morate da izgubite. Ne dobija se ništa u ovom modu, znači neće zadirati ni kredite niti bilo šta. Dobijete ono jednu medalju kad pobedite, prvi put ja sam je već dobio, ali možda bude lepa zabava. Ok, ako vam se svidao ovaj video, like na Facebook, subscribe na YouTube, pa se gledamo, pozdrav!